A današnje popodne iskoristite tako što ćete učestvati u jednoj humanitarnoj akciji. Na koji način ćete moći da pomognete prikupljanje novca za lečenje male Lenke? Pitamo Anu Pantić-Bernard i Mirjanu Kovačević. Dobro jutro i hvala što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro. Ana, recite nam gde se održava? Današnji bazar se održava ispred Gradske biblioteke u Novom Sadu, u Dunavskoj ulici broj 1. Bazar počinje od 18 časova i ja bih pozvala sve naše sugrađane da, ukoliko su u mogućnosti, večeras dođu i pomognu Lenki Lazarević. Jeste, i mi se nadamo da će ovo lepo jutro, kako je krenulo, poslužiti i tokom, da će se tako dani nastaviti, da će biti lepo popodne. Evo, Mirjana, da čujemo od vas kako je zamišljen da izgleda današnji bazar, šta će to tamo sve moći da se kupi i na taj način pomogne. Dobro, na današnjem bazaru deca će imati priliku da se druže sa animatorima, između ostalih sa Slavicom Poletanović-Tot. Takođe, deca će moći se oprobaju raznim štafetnim igrama sa školicom sporta Jelena Naumovski. Za najmlađe pripremamo iznenađenje. Takođe, nalazit će se štandovi sa raznoraznim stvarčicama koje su donirali naši sugrađani i koje će moći danas da pomognu u Lenkinom ozdravljenju. A od čega boluje Lenka? Lenka boluje od akutne leukemije, limfoblastnih ćelija. Tu imate, tako da? Da, tako je. Znači može da se pomogne SMS-om? Da, slanjem SMS poruke 1491 na 3030, a može i uplatom na dinarski devizni račun. Tako da oni su građani i ostali koji nas prate mogu Lenki pomoći na taj način. Je lepo što ste se organizali, vi kao je grupa građana da organizujete ovako jedan bazar? Tako je. Tako je, nas dve smo ispred grupe građana došle da još jednom pozovemo naše sugrađane da nam se priključe na današnjem bazaru, da učestvuju shodno svojim mogućnostima, nečije malo znači nekom da... A njoj će sigurno puno značiti koliko, ili imate možda negde bar procent, ono približno koliko sredstava je potrebno, a koliko je do sada prikupljeno? Za lečenje Lenke Lazarević neophodno je prikupiti 750.000 eura. Po našim poslednjim informacijama 30% samo sredstava je prikupljeno, zato još jednom koristimo priliku da pozovemo sve naše sugrađane i ljude velikog srca koji su danas u našem gradu da nam se priključe na ovom humanitarnom bazaru. Pa lepo i odličnu lokaciju ste izabrali, mogu vam reći, sam centar Novog Sada. Tako da sigurno da će biti i veliko interesovanje novosadnjeno. Još jednom da ponovimo, dakle danas ispred biblioteke od 18 časova, evo još jednom poziv, šta ste, nabrojali ste, ali evo još jednom da damo povoda svima da dođu da kupe neke rukotvorine. Tako, rukotvorine, knjige, garderoba za decu, igračke. Zaista su sugrađani se odazvali i donirali su veliki broj sredstava i moći ćemo, nadam se, da pomognemo Lenki znatno. Pa tamo, Nana, kada lepo uspete da privučete decu, privučete i roditelje. Tako je. Da će i oni doći u veliku broju. Nadamo se da doći i deca i roditelji, da. I mi se nadamo i evo, želimo da prikupite bar jedan deo sredstava koji su potrebni za lečenje ove divne devojčice. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.